Miladine, srećan praznik, Hristos vaskrese. Hvala, hvala takođe, u istinu vaskrese. Kada sam te zvao, strepeo sam, nisam video tabelu i prosto sam s nestrpljenjem čekao da vidim da li ćeš se nasmejati ili si tužan. Radujem se iskreno. Tabela je sve govori. Jedna odlična utakmica juče, ja kažem najbolje u prvenstvu, kad je bilo i najpotrebnije. Izašli smo i, da kažem, nadigrali Karađorđe u svim segmentima igre, jednu iskusnu ekipu. Ja sam lepo analizirao njihovu igru, to sam vam rekao i u petak pre, kad smo se videli pre utakmice. Spremio taktiku, imao celu ekipu na okupu, što smo i pričali, i nismo im dali da igraju, niti da dođu do izražaja te njihove iskusne igračice. Znao sam otprilike šta i kako i rezultat je trebao da bude 6-7 razlike, iskreno. A koji je? Rečeno. A rezultat je 0-2. Maša Đunić oba gola dala u 35. i 39. minutu. Maša, čudo. Kapiten ekipe. Da. Jesu oni pokušavali... Moram sve igračice da pohvalim. Počev od golmana do napadača, kažem, cela ekipa i Danielu, da kažem da je Daniela 2006. dete igrala štopera u takvoj utakmici, to je dete pirotsko, zrelo, već ta sava ekipa i mislim da zaslužujemo taj opstanak što i tabela pokazuje, zadnje kolo, kažem, dočekujemo 30. verovatno cela liga igra u istom terminu, 30. aprila, ovde dočekujemo Kolubaru, potreba nam je bod da bi opstali, jer opet rezultati, svi igraju, svi uzimaju bodove. I neki očekivano, neki neočekivano. Pa iskreno mislio sam da će Levac iz Rekovca da dobije Leskovac, pošto Leskovac izgubio prošlo kolo kući, ali evo, oni su odigrali 0-0. Napredak je izgubio juče od Kolubare 4-0, tamo Kolubara je već izborila baraž, nadam se. Kolubara je odlična ekipa. Rezultat kim utakmica ništa ne znači, ali opet, one celo prvenstvo igraju u punom sastavu i to je iskusna ekipa. Vidjet ćemo. Oni nadam su se najbolje. Drugi na tabeli, ili tako? Tako je, drugi. Spartak je već ušao u Superligu. Opet, sa tom drugom ekipom gol nisu primili. To su jedna profesionalna ekipa koja odskače od svih. Tu nema šta da pričam. Miladine, ulepšao si nam praznik, sve čestitke tebi i devojčicama. Hvala još jednom. Da. Na kraju srećan praznik još jednom, sve najbolje i da dobijemo Kolubaru ili makar bod. Naravno. Moramo da idemo i na više. Da. Da budemo sigurni. Mi da idemo na pobedu, pa makar i bod uzeli. Tako je, tako je. Živjeli srećno. Paži, čujemo se, Čikanešo. Čestitam. Hvala takođe. Zdravo.